Split na naslovnoj strani, ključa Bliski istok, Huti protiv Zapada, zapadnim saveznicima pomažu Australija, Kanada, Holandija, napade su sudile Rusija, Iran, Hezbollah, Kina i pojedine zemlje pozivaju na uzdržanost, britanski avioni. O tome piše dakle, danas ovaj dnevni list. Alen Islamović, zbog devojaka sam ostavio fudbal i uzeo gitaru, govori za ovaj dnevni list. I nažalost, Evropsko prvenstvo vaterpolo delfini su stali u četvrtfinalu. Srpski telegraf na naslovnoj strani, Amerika ih ostavila na cedilu. Pola Evropske unije se sprema za rat sa Rusijom. Nemačka, Švedska, Finska, Češka, Poljska i Rumunija shvatile da se Vašington okrenuo Pacifiku i sukobu sa Kinom, da je Ukrajina već prežaljena. Informer na naslovnoj strani je da donosi ovu priču umjesto fantomskih birača na adresama koje je naveo vođa tajkunske opozicije. Ili nema nikog, ili tu žive ljudi upisani u birački spisak pre 10 i više godina. Izmislio čak i birače prijavljene u zgradi Beogradskog vodovoda. Kurti tera Srbe u vojsku Kosova i to je jedan od naslova u Informeru. Kao i ovo, počeo novi rat, Ameri opet seju bombe. Alo na naslovnoj strani, opasne rakete u rukama fanatika, a Ameri kao da ne znaju ko je u stvari Kurti. Sjedinjene Američke Države šalju rakete Javelin čoveku koji svakodnevno huška na rat. Iz Prištine najavljuju i uvođenje obaveznog vojnog roka. Vikend vesti, Sjedinjene Američke Države pale vatru na Kosmetu. Kongresmenka Claudia Tenney kritikuje Vašington. To je jedan od naslova u ovom dnevnom listu. Danas na naslovnoj strani vlast ne može pobjeći od teške izborne krađe. To je glavni naslov u ovom dnevnom listu. Kurir, Priština se ubrzano naoružava. Albanci kupuju američke rakete za čak 75 miliona dolara. Prištinske vlasti od Sjedinjenih Država nabavljaju projektile, rakete, lansirne jedinice. To je glavni naslov u Kuriru. Politika koja će biti cijena rata objavljena u Hutima posle napada Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije na jemenske pobunjenike. To je naslov u politici. I ovo, posle brutalnog kršenja rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, Beograd sprema odgovor za Kurtijeve dževaline. To je jedan od naslova u politici. Novosti, plan za Kosovo. Nemačka u maju ubacuje lažnu državu u Savet Evrope. Hoće članstvo po ubrzanoj proceduri pre izbora za parlament starog kontinenta. Vetar u leđa Kurtiju daje i Britanija. Naša delegacija je pripremila argumente i Bliski istok sve bliži opštem ratu. I tom temom, naravno, bave se Novosti i svi ostali mediji danas i u našoj zemlji i u čitavom svetu. A B92.net na snazi nova pravila za penzije, PIO fond izmeni odredbe. To je glavna priča. A na portalu Telegraf.rs u Srbiji postoji meteorolog koji negira globalno zagrevanje. Saznajte sve o ovom bizarnom slučaju. To je naslov na Telegrafu. A mi Štampu ovog jutra prelistavamo sa glavnim i odgovornim urednikom Pištaljke, Vladimirom Radomirovićem i direktorom Ekomedije Duškom Bukajlovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovdje ovoga jutra. Vlado, šta je najvažniji događaj ove nedelje? Ove postpraznične nedelje. Dobro, sad, da li je bilo ikakvog prekida u toj količini vesti koju dobijamo? Da. Ne, naravno, rat na Bliskom istoku koji se nastavlja i širi sad ovim napadom na Jemen. Zaista jedna teška situacija. I onda i ova tužba protiv Izraela pred Međunarodnim sudom pravde, gde Južna Afrika zastupa interese Palestinaca i optužuje Izraela za genocid. To su sve velike teme. Izrael je uzvratio optužbama da je Hamas zapravo počinio genocid. Jeste, da. Da su se oni samo branili od... Da su morali da brane svoje stanovništvo od tog napada. Dakle, velike stvari se dešavaju u svetu, a i ovo što se kod nas dešava sa naoružavanjem Kosova nije mala tema. Vidim da je Kosovo potpisalo nekakav sporazum koji treba sada da se verifikuje, ratifikuje sa Turskom, gde će Turska obučavati
takozvanu vojsku Kosova i to sve uz ovu najavu američku da će im isporučiti ove rakete, govori da su oni, one zemlje koje podržavaju nezavisnost Kosova rešene da Srbiju stave pred svršen čin i da, evo vidimo i u novostima tu najavu da će Nemačka gurati članstvo Kosova u Savetu Evrope, da će onda posle Saveta Evrope vjerojatno se ići na to da Kosovo bude primljeno u NATO, jer će ispuniti sve te vojno-tehničke uslove da bude članica NATO-a, tako da zaista jedna teška situacija za nas i onda treba u ovom svetu koji, u kome se vode veliki ratovi, dakle imate Ukrajinu, Bliski istok, pronaći neko mesto gde mi možemo da održimo svoje nacionalne interese i da se snađemo u tom novom svetu. Da, a to je očigledno postaje sve teže i teže. Predsjednik Vučić je ovde pre dve nedelje govorio upravo o tome da će se već u februaru, krajem februara, početkom marta, Srbija suočiti sa do sad najtežim ucenama i pritisima kad je reč o Kosovu i Metohiji. Ja vas to zabrinjava. U čitavom ovom kontekstu koji je vlada ovako dobro dao na početku. Kad ste pitali da sam na prethodnom nedelju, zaista je rekao maltene sve što se izrešavalo. I ja, prvo, kad vraćam onako film, bila je to jedna od retkih nedelja kad su me možda više privlačile veste iz sveta i više pažnje sam obratio na neke vesti koje nisu direktno iz Srbije, nego iz Srbije, što je dobro. Jer je bolje kad se bavite nečim tuđim problemima nego kad imate neke velike svoje probleme. Kod nas jeste ovo nešto što je zaista veliki pritisak na Srbiju i ta odluka Sjedinjenih Država da isporuči, odnosno da proda oružje protiv tenkovsko takozvanoj vojsci Kosova, odnosno Kosovu. I to jeste direktna pretnja i, naravno, miru u regionu, ali i Srbima na Kosovu i uopšte bezbednosti u cijeloj Srbiji. Naravno, svetska vest broj jedan svakako je dešavanje u Crvenom moru i uzvraćanje Amerikanaca i Britanaca Hutima, odnosno napad na Hute, kako to kažu Rusija i neke arapske zemlje, tako da, ali to bi zaista moglo biti, vidim da su po različitim svetskim medijima, bilo da li u početak Trećeg svjetskog rata, mislim da Treći svjetski rat tiho traje odavno, još možda od ulaska Rusije u Ukrajinu ili pre toga, ali ovo jeste jedan veliki problem, jer Crveno more, pre svega gledamo, sve se na kraju svodi na novac. Sjetimo se kad je onaj brod Ever Given bio zaglavljen pre nekoliko godina u Suetskom kanalu, svetska ekonomija je trpela štetu od 400 miliona dolara na sat. Novac koji mi ne možemo da zamislimo, svakog sata bili su na nivou sveta gubici 400 miliona dolara. Koliko će biti gubici sad? Sad već kreću mnogi brodovi da idu oko Afrike, luke u Izraelu su potpuno blokirane, trgovačke. Kreće, otvara se neki novi rat. Da li će Iran ući u sukob? Vidimo da Rusija otvoreno podržava ili njoj odgovara izvoz sukoba dole. Tako da se kuva u celom svetu, a nažalost ono što, sad se vraćam kod nas, što me plaši, jeste da neko ne otvori, pokušava se već dugo otvoriti neki novi front na Kosovu ili u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. I sad i ova priča o isporici novog oružja Kosovu ili ti pritisci koje ste pomenuli na Srbiju, pomenuli ste i Nemačku, mislim da je Nemačkoj bolje da se bavi onim što se dešava u Nemačkoj i tamo imamo nešto što nije zabeleženo. Ja ne pamtim kad su bili takvi protesti u Nemačkoj. Veoma radikalni, veoma organizovani i poljoprivrednici, imamo i mašinovođe, jačanje desničarske AFD, ne samo na istoku gde je bila i ranije jaka, nego sad i u nekim drugim delovima Nemačke. Naravno, opet, kažem, tu su pleteni razni sa strane, ali ajde, možda će to malo fokus sa Srbije skloniti ka njihovim problemima da rešavaju, nadam se. Ali da se kratko zadržimo kod ovog naoružavanja Prištine, 75 miliona, to prenose mediji, odnosno to je zvanična informacija, je ta nabavka Prištine u naoružanju. Dakle, šta Srbija može, Beograd u ovom trenutku, na koji način, šta je adekvatan odgovor na takvu informaciju koju je predsjedniku Vučiću saopštio američki ambasador Christopher Hill? I da li smo sad negde shvatili koliko je važno bilo da mi nabavljamo što više tog naoružanja i da jačamo našu vojsku u prethodnom periodu?
Pa da, vidim da ćete imati danas baš tu temu oko naoružavanja, ali ja nisam stručnjak za to pitanje. Ali u političkom smislu. Da, u političkom smislu, da. Ja očekujem od predstavnika naše države da kažu koji su sledeći koraci. Dakle, i vidimo i ovo naoružavanje kosovske policije, te duge cevi na severu Kosova, povlačenje KFOR-a. Dakle, ne očekujem prvo od najviših predstavnika Beograda da se ponašaju kao analitičari, kao nas dvojica koji ovde sedimo u studiju. Nemamo odgovornost nikakvu za ljude koji, pre svega ljude koji žive na Kosovu i Metohiji. Imamo izabrane predstavnike naše vlasti koji treba da nam kažu šta je plan naše države i šta možemo da očekujemo u narednom periodu. A ne kažem da se ponašaju kao neko ko ne može ništa, kome su ruke vezane i ko može samo nekako da komentariše kao eto, nas dvojica u studiju ovde. Dakle, važno je da od naše države saznamo koje su naše opcije, koje su mogućnosti, šta možemo da uradimo, a mislim da je u korenu svega toga potreba da se što pre departizuje veći deo društva i da se više na ključna mesta, a boga mi i na ova niža, ne postavljaju ljudi po partijskom ključu, nego da se postavljaju sposobni ljudi koji mogu da donesu neku promenu. U ovom kontekstu sada je izjava Davida Camerona, britanskog šefa diplomatije, koji je rekao i to da će oni dalje raditi na daljem priznanju Kosova, ali je takođe iskoristio tu reč da je Srbija proksi Rusije. Da li je to nešto što kad god je neka kriza, kad god je neki krizni trenutak se izvlači u prvi plan? Pa nije to ništa novo i oni stalno, pogotovo recimo Kurti to koristi, a to lepo prolazi na zapadu, priča o Srbiji kao nekom ruskom igraču na Balkanu ili kao Srbima kao malim Rusima. Nismo mi ništa veći ni manji Rusi od nekih drugih u Evropi. Mi radimo samo aktuelna vlast u Srbiji. Radi sve da zaštiti interese Srbije i Srba gde god oni živali i u regionu i u svetu i da ima partnerske odnose, ako može, sa svim velikim silama, bez obzira da li su sa istoka ili sa zapada. Evo, samo vratio bih sad na ovo što se dešava u Crvenom moru i Hute. Juče je bila vest da su oni gađali neki brod koji je prevozio rusku naftu, a gle čuda, britanski brod koji je prevozio rusku naftu. Pa da li su sad ti Britanci ruski proksi? Šta rade, zašto Britanci prevoze rusku naftu? Tako da, a onda nama ovde, dovoljno je da se pojavi, ne znam, neki minorni političar iz desnice koji nije ni prešao ni cenzus ni ništa i kažu, aha, evo šta on priča, on veliča Putina, vi ste ovde, ne znam, Rusi, vi ste ruska opasnost, Rusi izazivaju sukob na Kosovu, pa ne izazivaju Rusi sukob na Kosovu, sukob na Kosovu izaziva onaj ko naoružava Kosovo. I ovo, ako vi isporučujete oružje vredno 70 i nešto miliona dolara takozvanoj vojsci Kosova ili nekim bezbednostnim snagama na Kosovu, ako terate Srbe sa Kosova u vojsku, šta vi radite? Pokušavate, izazovete novi sukob, novi rat. Kao što već poznato, ako stoji puška jel, na početku prvog čina, negde okačena oklina, ona mora da pukne. Čehov, da. Tako znači da vi ako nekog naoružavate, šta hoćete s tim oružjem? Naravno da izazovete sukob, naravno da napravite neki problem. Da, Tako da, kažem, mi moramo da plivamo, slažem se sa Vladimirom, moramo mi da uradimo sve i kao država, ali svako od nas kao pojedinac i da se organizujemo da zaštitimo vitalne nacionalne interese na najbolji mogući način, bez žrtava, bez ljudskih stradanja i Srba i svih drugih koji žive sa Srbima i u Srbiji i oko Srbije, ali da budemo dovoljno pametni, jer nismo bili dovoljno pametni kroz istoriju, uvek smo nekako ginuli za tuđe interese i čak između sebe se sukobljavali zarad nečih tuđih interesa, umjesto da vodimo računa o sebi i kao narodu i kao državi. I mislim da to trenutno dobro radimo. Ne bih se samo složio s Vladom da neko ko je, pa ja nisam ni u jednoj partiji, ali ne mora značiti neko ko je partijski kadar da je loš a priori, ni da je dobar a priori. Nažalost, ima veoma loših kadrova,
ali ima i veoma dobrih kadrova. E sad, kako će ih ko postavljati, gde će, to je odgovornost. Da mu ne bude jedina kvalifikacija, ne smije biti nikom jedina kvalifikacija partijska knjižica. I to je tačno. Pričat ćemo i o izborima, o ovom procesu koji još traje, ali istovremeno je ova informacija koju ne želim da propustimo, da je da skoro 38% stanovništva na Kosovu i Metohiji sprema se za odlazak u prvoj polovini 2024. godine nakon vizne liberalizacije. Je li to nama bitna vest? Pa, davno je to već bilo. To je negde 2007. Još ja sam radio u politici tada i napravio sam jednu reportažu iz Prištine. Imao sada prilike da razgovaram sa nekim službenicima američke ambasade i oni su tada rekli, ja sam pitao, dobro, vi radite na nezavisnosti Kosova, ali šta će biti sa ljudima, šta će biti sa ekonomijom tog takozvanog nezavisnog Kosova? Taj službenik američke ambasade mi je rekao, najveći izvozni proizvod Kosova će biti radna snaga. Dakle, to je bilo jasno svima koji su i radili na toj nezavisnosti Kosova da nema načina da se napravi neka ozbiljna privredna infrastruktura na Kosovu i Metohiji i da će doći do ovoga što se sada dešava. Dakle, da oni masovno odlaze, s tim da je taj Amerikanac tada rekao da to ne mora biti loše, taj izvoz ljudi, da kažem, sa Kosova, jer je tako, on je njegov citat, da se tako Irska razvila. Ali mislim da je potpuno drugačija situacija u odnosu na Irsku i da Zapad, umjesto da je razvijao ekonomiju i da je pomogao da se bar ekonomski odnosi između centralne Srbije i Kosova i Metohije uspostave i da se razvijaju ti odnosi, on je, eto, nažalost, insistirao na naoružavanju vlasti u Prištini i sada imamo tu situaciju da, eto, taj sav, to svo oružje neće pomoći narodu na Kosovu i Metohiji da živi bolje. Da se pozabavimo malo ovom postizbornom situacijom u našoj zemlji. Evo sada će biti još za nekoliko dana, mjesec dana od održavanja izbora. Juče je Republička izborna komisija proglasila konačne rezultate izbora. 10 lista ulazi. Je li to za vas konačan epilog čitave ove priče koja se negde kotrljala posle izbora do danas? Pa mislim da su već prvog dana, odnosno kad su saopšteni prvi nezvanični rezultati, bilo je otprilike jasno kakav je odnos snaga i ništa tu nije moglo ni da se promeni, niti će se promeniti. Proglašeni su konačni rezultati izbora za parlament, sad sledi konstituisanje Skupštine. Bilo je nekih priča da deo opozicije neće hteti te mandate, pa hoće, pa neće i na kraju mislim da će svi hteti, da će svako uzeti mandat koji jeste dobio, koji su mu poverili birači, bez obzira da li je za njega glasalo, ne znam, 10.000 birača ili 100.000 ili skoro 2 miliona. Svako prema onome što je dobio na izborima treba da uđe u Skupštinu i svi politički nesporazumi koje imamo, jedino mesto gde mogu da se rešavaju je Dom Narodne skupštine, gde će se sučeljavati argumente, izlaziti sa predlozima, kritikama, inicijativama i pokušati da se izbori za ono za što vi smatrate da je jedino ispravno ili da je ispravno da se dođe do nekog kompromisa. A nikako ne na ulici, ne nasiljem, ne time što vi mislite da vi zaslužujete da budete vlast, a narod vam nije dao dovoljnu podršku da možete da budete, e pa dobro, ja ne mogu da ostvarim vlast na izborima, ali mogu na ulici. Pa ću ja da idem da blokiram ulicu ili ću ja da razbijam ulaz u gradsku skupštinu pa da uđem nasiljem u skupštinu da je zauzmem. Ne može ta vremena, ja se nadam da su jednom za svakda prošla u Srbiji i da niko vlast, naravno da živim u demokratskoj zemlji gde vlast treba da se menja, ali se menja isključivo i mora da se menja isključivo na izborima i da svi poštuju rezultate izbora onakvi kakvi jesu. Ako vi imate neke primedbe na izborni proces, na biračke spiskove, na bilo šta, pa valjda to kad se spremate za izbore, izađete sa svim onim što mislite treba da se promeni. Ne do dana izbora sve je u redu, onda kad vidite na izborima da nije baš bili rezultati onakvi kakvi ste vi priželjkivali ili kako vam je neka agencija prodala priču da će biti, e onda ništa nije valjalo. Znači, ili prihvatate takve uslove, ili ne prihvatate.
pričao o biračkim spiskovima, svako od nas, evo sad ovdje u studiju, može da uđe preko telefona da vidi, da provjeri birački spisak, da unesem moj matični broj, Vladin, naših rođaka, prijatelji, da vidite da svaka ta osoba postoji ili ne postoji. Ima ta priča o razlici u broju, ne znam, ljudi koji su bili na popisu i ljudi koji imaju biračko pravo. Naravno, nažalost, veliki broj građana Srbije koji imaju lične karte u Srbiji, živi daleko od Srbije, odseljavali su godinama i decenijama unazad, nisu bili možda tu kad je bio popis, ali imaju pravo biračko. Da li su glasali? Nisu. Mnogi od njih nisu. I vidite u dijaspori da je bio veoma mali odziv. Najviše do 2-3 hiljade u nekim konzulatima ili ambasadama, ali negde, nažalost, i manje od 100 ljudi. Tako da, svi koji su želeli da izađu na izbore, mogli su da izađu, glasali su kako su glasali, rezultati su takvi kakvi su. Ja zaista se nadam da ćemo imati 4 godine, što se tiče parlamenta, neke stabilnost, da nećemo imati neke nove vanredne izbore, uprkos svim pritiscima koje smo pomenuli malo pre i kojih će itekako biti i u narednom periodu. Što se tiče grada, ako ne bude mogućnost da se konstituiše većina u gradu, idemo na ponovljene izbore, pa ćemo izdavati neke nove većine. Videli smo da je opozicija najavila nove proteste za 16. januar. Kako vam to sve izgleda? Kuda to sve ide? Traži međunarodnu istragu. Traži međunarodnu istragu, naravno, o tome ćemo to razgovarati. Ljute se na Vladimira Bilčika koji je rekao, kažu da je on plaćenik Aleksandra Vučića, koji je rekao da ne vidi potrebu za to međunarodno istragu. Ne znam kako bi se to sprovelo. Vi imate posmatrače koji su bili i pre izbora i tokom izbora, i ono što je meni zanimljivo jeste da kad pogledate taj preliminarni izveštaj OEBS-a, posmatrača koji su bili ovde, dakle, čini mi se, mesec dana pre izbora i tokom samih izbora, i kad uporedite sa završnim izveštajem za izbore 2022. vidite da su to iste primedbe. I čini mi se da se tu birački spisak, odnosno nekakvi problemi s biračkim spisom, ne pominju. Glavni problemi su neravnomjerna zastupljenost političkih opcija u medijima, kupovina glasova i pritisak na birače. I mislim da bi opozicija trebalo kroz, koristeći te izveštaje OEBS-a, a mislim da je opozicija pogrešila što nije pre raspisivanja, pre traženja izbora, tražila da se ispravi sve ono što je OEBS naveo kao primedbu, da sada treba insistirati na tome da se te stvari za sljedeće izbore srede i da se isprave. Sad dolazimo u situaciju gde opozicija zaoštrava odnos prema izborima. Vidimo sad čak i neke zahteve da se ukinu izbori, što su, mislim, zaista neverovatne stvari. A to je jedini način da neki dođu na vlast. Da. Mislim, zaista čudna situacija. I sada čekamo konstituisanje Narodne skupštine i verujem, kao i Duško, da će oni prihvatiti mandate i da ćemo imati skupštinu. A s obzirom na to da je predsjednik Vučić rekao da je potrebna stabilnost kako bi se sproveli svi ovi infrastrukturni projekti, i ja očekujem da će izbora biti ponovo, bar ovih parlamentarnih, za 4 godine tek. Da. A ako prihvate mandate opozicija, jesu li time rekli ovi izbori su bili regularni? Šta bi uradili time da ne prihvate mandate? To zaista bilo bi izneveravanje glasača koji su glasali za njih. Ali svakako da će jedan deo opozicije prihvatiti mandate, to sada već vidimo, i da će učestvovati u radu Skupštine. Jesu li time priznali regularnost izbora? Mogu li posle toga da kažu ne prihvatamo? Pa mogu, naravno, ne mogu da kažu ne prihvatamo, ali mogu da kažu izborni uslovi nisu bili fair i tražimo da se za sljedeće izbore to ispravi. To bi bilo, da, to bi bilo logično. Ali kad je Duško pomenuo, ajde Vlado, najpre za tebe to, kad je pomenuo to, naravno da vlast mora da se bude smenjiva, i mnogo puta smo čuli, meni je, na primjer, to sam primetila u vrijeme, posle izbora pogotovo, se pominje to, a i pre, za vrijeme kampanje, da je ova vlast nesmenjiva. Pa, je li to istina? Čekajte, imate sad baš na lokalnim izborima širom Srbije su bile neke grupe građana koje su osvojile više glasova od predstavnika Srpske napredne stranke, tako da je očigledno da je Srpska napredna stranka veoma smenjiva, pogotovo tamo gde su ljudi svesni korupcije i zloupotrebe javnih sredstava i položaja nekih ljudi, i gde postoje neke opcije koje
ukazuju na to i kažu mi bismo ovo bolje radili, mi ne bismo krali vaš novac ili zloupotrebljavali položaj na koji biste nas izabrali. I očigledno da postoji način da se dođe do birača, i čak i pored toga što Srpska napredna stranka ima očiglednu prednost u većini medija, danas je mnogo lakše doći do birača zahvaljujući i društvenim medijima i neposrednom kontaktu. Dakle, sve su to pokazatelji kako se može pobediti na izborima, ali sigurno ne ovako kako je jedan deo opozicije radio, a pogotovo ne onim što je rađeno posle izbora napadom na Stari dvor i nasilnim pokušajem ulaska u jednu instituciju, gde su oni, čini mi se, tim potezom odbili neke svoje glasače i izgubili jedan deo biračkog tela za sledeći izbor. Da. Isto pitanje. Šta je ta mantra, da tako kažem, o nesmenjivosti vlasti? Mnogo puta smo je čuli. I od političara i od opozicionih, da tako kažem, opoziciji naklonjenih analitičara. Oni kažu da se vrati ponovo, to sam čula recimo od Draže Petrovića, ono vreme 2012. kad je vlast bilo moguće smeniti na izborima. Da je to njegova želja. Vlast je veoma lako smeniti na izborima ako vi, što kaže vlada, imate bolji program ili imate neke rezultate ili imate neke ideje konstruktivne, a ne da vam jedini program i jedina priča s kojom izlazite pred građane bude, ne znam, Vučić je kriv za sve i kad smenimo njega sve će biti super. To je bilo i prošlo u septembru 2000. godine kad su kriv je Milošević za sve naše probleme, ako njega sklonimo imat ćemo, ne znam, ali potpuno je bilo drugo stanje tad i potpuno je drugo stanje sad. Srbija je tad bila ratom razorena zemlja, sankcijama, krizom. Srbija je danas zemlja koja se razvija upravo zahvaljujući politici Aleksandra Vučića. I to birači vide i to pokazuju na izborima. Ali ja sam sad tražio i morao sam samo da proverim da li sam ja dobro pročitao jedan od tih vodećih opozicionih medija koji, citiram, kaže, kako oni saznaju iz diplomatskih krugova, Srpska napredna stranka vrši jak pritisak na međunarodne aktere da prihvate regularnost izbora. Čekajte, Srpska napredna stranka može da vrši jak uticaj na međunarodne aktere na zapadu. Pa ja sam onda ponosan što živim u zemlji u kojoj jedna vladajuća stranka može da vlada cijelim, kako to kažu, kolektivnim zapadom i da utiče na odluke koje će... Mislim, naravno je to besmisleno. Ali vidite, vi prodajete i takvu priču da sad može, ne znam, Vučić ili Miloš Vučević ili koji Srpske napredne stranke da određuje tamo nekome u Berlinu, u Briselu, u Londonu šta će on i kako će da piše i šta će da izvesti od Srbije. Mislim, potpuno sumanute. E, vi s takvim pričama, s takvim tekstovima, s takvim idejama, pa ljudi vas doživljavaju neozbiljno. Ja sam juče ili prekoče gledao jednog opozicijskog političara, upravo koji je pričao o ovim biračkim spiskovima. Gledam čoveka, znam ga godinama, kao priča nešto što neko ko, sad svako dete, zna da nije tako. Može da proveri u roku od minuta, od pola minuta. I sad on to priča, ali tako ubeđen da je to... Dobro, ovaj je završio za sva vremena političku karijeru ako tako nastavi. Znači, i zato je vlast, pod navodnicima, nesmenjiva, jer s druge strane ima onoga ko ne može da uradi ništa da bi na izborima tu vlast smenio, jer jednostavno je nedostojan rival. To je kao da se sad skupimo, ne znam, nas dvojica, još pokupimo neku ekipu novinara koje znamo i izađemo Partizanu na teren koji je sinoć napravio fenomenalnu protiv Makabija. I sad mi kažemo, e pa, evo, mi ne možemo da pobedimo Partizan jer oni su, ne znam, ovakvi, onakvi. Ljudi, morate biti, trudite se da budete ravnopravan partner prema onome koga hoćete da smenite i da budete bolji od njega, a ne da samo zato što vi mislite da ste Bogom dani treba da dođete tu. I naravno, na mnogim mestima postoje, ono što sam opravo rekao, ne može biti partijska knjižica jedini kvalitet da bi obavljali neku funkciju. Mislim da se u poslednjih 10 godina Srpska napredna stranka veoma profilisala, da je mnogo tih nekih kadrova je očišćeno, sklonjeno unutar same partije i da nikad nije bila, da kažem, jača nego danas. Što su opet pokazali rezultate izbora. Podmlađivanje, promjena nekih kadrova, ministara, ide se zaista, znači neko ko je toliko dugo na vlasti očekivali bi da pada, on u stvari raste. I to je zaista fascinantno, ali to je opet taj rad koji ulaže pre svega Aleksandar Vučić i ljudi koje on
i gospodin Vučević, kog je postavio sad za predsjednik, odnosno koji je izabran za predsjednika i još neki. Tako da ja u naredne 4 godine, možda čak i za 4 godine, ne vidim neku promjenu vlasti. Ne zato što je ova vlast zabranila da je neko sruši, nego zato što nema dostojnog takmaca protiv sebe. Ako se pojavi neko koje će biti dovoljno dobar ili malo loši ili malo bolji, pa onda bi on mogao vrlo lako dođi na vlast. Je li to sada frustrirajuće ako pogledamo naredne 4 godine za opoziciju kao takvu? Činjenica da je, evo, Duško je rekao, dakle, da posle 11 godina na vlasti Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić dobiju zaista toliku podršku, 800-900 hiljada. Da, ali to je rezultat rada i onoga što oni rade i na terenu, i u državi, i u stranci. Da. Veoma je važno i to što rade u stranci. Da. Da. Je li to frustrirajuće za našu opoziciju? Šta oni sada mogu u narednom periodu? Pa šta mogu? Mislim da je najvažniji forum upravo parlament i da oni tamo mogu da iznesu svoj program i da koriste i te pozicije i sve druge kanale da naprave jedan ozbiljan program. I da, mislim, sad govorimo o opoziciji kao nekom monolitu, ali tu ima raznih interesa, raznih stranaka. Je utisak da su oni računali na to da je prosto, i stalno su to govorili, došao je kraj. Potrošila se ova vlast, mnogo godina su tu, dosadili su ljudima. Pre svega Dragan Đilas, jer njemu govorimo kao nekom koji je tu zapravo lider jednog dela, većeg dela opozicije, da je ideja Dragana Đilasa i ljudi oko njega bila da mogu da osvoje Beograd, dakle da mogu zajedno sa nekim strankama iz desnice da naprave vlast u Beogradu i da to bude neka tačka na kojoj će se lomiti vlast Srpske napredne stranke u celoj zemlji. A onda im se taj plan izjalovio i onda su prosto reagovali kako su reagovali, zaista taj štrajk glađu i pokušaj upada u Skupštinu grada su meni bar neobjašnjivi sa te neke političke strane, ali mislim da je bilo mogućnosti da nekom boljim radom i boljom organizacijom, ovo što Duško kaže, Srpska napredna stranka zaista ima odličnu infrastrukturu i ono što opoziciji nedostaje, to je izgubila tim svim raskolima u Demokratskoj stranci, jeste infrastruktura. Da je Demokratska stranka ostala na nekom nivou na kojem je bila do neke 2013-14. Verovatno bi sada situacija bila drugačija, ali tu smo imali različite interese, frakcije u samoj toj stranci koje su dovele do cepanja i onda mnogo malih stranaka koje ne mogu da imaju taj uticaj i ne mogu da imaju tu moć koju je imala Demokratska stranka nekada. Ali, dakle, to nije problem Srpske napredne stranke. To je sve zapravo omogućilo Srpske napredne stranci da bude na vlasti i da jača. Ali, kažem, dakle, sada je opoziciji najbolje da bude u Skupštini i da koristi sve te pozicije, da predstavi svoje planove i da na sledeće izbore izađe sa nekim realnim programom i onda da pokuša da dobije vlast. Ono što smo također imali pre ovih izbora bilo je da jeste, oni su vlasti medijski dominantna, ali ne možete prevariti ljude, oni znaju kako žive, znaju koliko novca imaju novčaniku, znaju što mogu da kupe kada odu u prodavnicu. Jesu li ovi izbori također odgovori na to pitanje? Dakle, da li su birači poručili da znamo kako živimo? Birači veoma dobro znaju kako žive i većinski su se opredelili upravo za to što znaju da sa ovima koji su sad tu gde jesu i koji rade tako kako rade, ne mogu da, odnosno ne računaju na izvesnost. Znaju šta ih čeka, znaju kuda idu, znaju šta može da se desi. A ne žele da glasaju za neku neizvesnost ili većinski ne žele da glasaju za neizvesnost, za nešto što znaju da možda postoje neke lepe priče, ali znaju da od tih priča nema ništa i da može da bude samo možda lošije po njihov budžet. I kad pominjete tu medijsku dominaciju, hajde da se ne lažemo, svi smo mi u medijima, ali danas su apsolutno najuticajniji mediji, najgledaniji, najposećeniji mediji društvene mreže, gde je svako medij, svako ko ima mobilni telefon, laptop, tablet, ima svoj medij na svom Instagram profilu, na svom TikTok nalogu, na svom Facebooku, kreira
ono što on želi, šalje poruke onima koji ga prate, koji su mu prijatelji ili koji i može da napravi. I to je recimo odlično pokazao, ja mislim, Nestorović i ekipa oko njega, koji su upravo zahvaljujući kampanji na društvenim mrežama gađali tu publiku koju gađaju i osvojili. Za mnoge je to bilo iznenađenje za otkud njima toliko glasova. Pa oni su upravo preko društvenih mreža išli sa pričom koja gađa njihovu publiku i ostvarili su sjajan rezultat. Znači, vi ste na društvenim mrežama mogli da se obraćate i da pričate šta god hoćete. Ali i to kažu mnogi da je... Evo kod vas, vi ste imali u studiju, ja mislim, sve opozicione lidere ovde. Mogli su da kažu šta god hoće. Da li su bili na nekim drugim privatnim medijima ili nisu, sad ne znam da li jesu ili nisu hteli da idu. Na državnoj televiziji su svi mogli da budu, ali kažem, opet ili kad pričaju o print medijima, pa svi print mediji zajedno nemaju tiraž koliko jedan trećerazredni pevač na svom Instagramu pratilaca. Tako da, znači, nije to nešto što će vama doneti pobjedu na izborima. Ono što vam može doneti pobjedu na izborima je pre svega vaš rad, da, infrastruktura koju morate da imate. Ako ste novi pa nemate rezultate, ali imate ideje, imate opet rad na terenu. Ali opet da ne zaboravimo da je taj jedan deo opozicije, ovaj koji predvodi Dragan Đilas, ima jaku medijsku moć, da tako kažem, i finansijsku, kroz ova dva vrlo gledana uticajna medija. To sam čula, videli ste i vi verovatno, Miroslav Aleksić kaže da otprilike su njihovi rezultati onoliko koliko je pokrivenost SBB, a tamo gde je SBB ima dosta pretplatnika, oni su bolji. Pa smo onda videli da to baš i nije tako ako se uporedi po opštinama, po gradovima, pokrivenost SBB-a i rezultat opozicije. Da, da. Kako vam to izgleda kao... Pa izgleda mi kao da se naša medijska scena podelila na obožavatelje Aleksandra Vučića i mrzitelje Aleksandra Vučića. Da se sada ovi mediji koji su okupljeni oko United grupe, da je jedina razlika u odnosu na ove druge medije koji su, da kažem, bliži vlasti, odnos prema Vučiću i da, evo sad ovo što je Duško rekao, dakle vi imate društvene mreže i sada vidimo da opozicija, pre svega Stranka slobode i pravde, koristi, na primjer, TikTok, Twitter, X, bivši Twitter, da ukazuje kao na nekakve nepravilnosti. A vi imate, ne možete ni u jednom mediju da pronađete sveobuhvatnu informaciju o tome šta opozicija kaže, šta je istina, nego se svi dele na neke navijače i prosto ostaje onda nejasno šta to opozicija tvrdi i šta je, mislim, ono što sam ja video, to su demantovane mnoge informacije koje su pre svega Stranka slobode i pravde stavila na internet, ali meni je žao što nemamo dovoljno jake medije koji bi bili neutralni i koji bi mogli da javnosti pokažu sve dokaze i da kažu ovi izbori su bili regularni ili ovi izbori su imali neke nepravilnosti koje treba ispraviti. Da, deluje da svako ima svoju istinu, ali ipak istina samo jedna. Šta nam je... Da ne zaboravim NIN. Je li vam to interesantno što se tamo dešavalo u protekloj nedelji? Pa, ja sam radio nekad davno u istoj izdavačkoj kući koja je izdavala i NIN i sad... Ringier. Ringier jeste švajcarska, kasnije Ringier, Axel Springer. Ne mogu sad tačno da se setim da li su pre bile... Da li je pre Ringier osnovao novine u kojima sam ja radio ili je kupio NIN, ali dešavalo se u neko slično vreme. I NIN je bio jedan brend u okviru velike multinacionalne kompanije, kao i svi drugi mediji u Srbiji koji su privatizovani. Vlasnik može da radi sa svojom firmom, bez obzira čime se ona bavi, šta god hoće. I tad kad je NIN, kad je Ringier preuzeo NIN, odnosno kad ga je kupio, je i tekako promenjena i uređivačka koncepcija NIN-a i ljudi koji su vodili NIN su tad otišli, došli su neki drugi. NIN više nije ličio na onaj NIN koji je bio pre nego što ga je Ringier kupio, nego je postao kopija vremena.
nekako su meni uvek nini vreme bili kao Zvezda i Partizan. Dve strane jedne medalje. Od tog trenutka kad je Ringier preuzeo, Nin je postao kopija vremena. Svi ti ljudi koji su radili od tad do danas i koji su vodili Nin dok su bile visoke i lepe plate u Ringieru i dok su imali sve privilegije koje su imali, se nisu žalili i radili su kako su radili. Onda kad su dobili, nisu oni otišli čak ni kad je Jelena Drakulić preuzela Nin kao vlasnik, doskorašnja direktorka, nego onog trenutka kad su obezbedili novog finansijera i novu firmu United Media, odnosno Šolaka, s kojim su tvrdili da nemaju nikakve veze, e onda su odjednom setili da više neće da budu deo kuće, odnosno da budu tu gde su do tad radili i setili su se da pređu kod tog nekog novog finansijera, da nastave da budu ta kopija vremena. Nekim je sa srećom. Recimo, Ringier je prvo prodao, bio čini mi se 24 sata kasnije Alo novine, kad su prodali Alo novine, svi ti iz Nina koji su bili deo Ringiera su likovali što su se rešili jel, Alova kao balasta. Da. I nisu tad pričali ni o slobodi medija, ni o uticaju nekog drugog. Ne, to im je bilo super. Jer oni ostaju kao leta. Sad kad su oni osjetili se da više ne mogu da budu to ili kad su našli neko ko će da im da više novca, e super, sad nam je lepo ovamo, sad ovo ništa ne valja gde smo bili, gde smo sedeli, gde smo jeli hleb godinama. Ne bih da komentariš. Ali neke sa srećom svima. Verujem da će Nin opstati svakako i nadam se da će se vratiti na onaj stari Nin koji je bio nekad, koji pamtim iz moje mladosti. Pa ne, dakle, ja dosta tih ljudi poznajem i sa nekima sam radio mnogo godina, znamo se više od 20-25 godina. Dakle, mislim da su Vladan Marjanović, Vera Didanović, Milan Ćulibrk, Dragan Nikoletić, odlični novinari, da bi svaka redakcija htjela da ih ima. Ali mene brine jedna rečenica u saopštenju United Grupe kada je najavila prelazak tih ljudi. Da oni kažu da se uređivačka politika, odnosno koncepcija ovog Nina pod Ćulibrkom poklapa sa poslovnom politikom United Grupe. Što je zaista neverovatno. I šta će se desiti ako se sutra ne poklopi odluka? Mislim da to neće moći da se desi. Pa, mislim, šta će ti ljudi raditi? Da li će onda tražiti neku novu priliku i da li ćemo čuti od njih zabrinutost i protest zbog poslovne politike United Grupe i Dragana Šolaka. Ne znam. Nadam se da hoćemo. Ja sam svoje vremeno, evo, samo da se nadovežem na vladu pre izbora, kad smo možda baš kod vas ovde, komentari se upravo, ajde, stranku Slobode i Pravde i taj deo opozicije, kao u stvari samo političku filijalu jedne kompanije United Media. Znači, oni su više nastupali kao neko čija jedan od osnovnih zahtjeva bio dodjela nacionalna frekvencija tim televizijama. Pa, znači, više su se borili za poslovne interese United Grupe nego za bilo šta drugo. United Grupa samo širi... Tako je rekao ovdje Bazdulj u jednoj emisiji pre dve nedelje. Evo, znači, mi smo imali u stvari na izborima, kao što imate, ne znam, sektor za financije, sektor za marketing, sektor proizvodnje, a imate i politički sektor u okviru jedne velike privatne firme koji se bori za, mislio je da može da izbori neke interese, ali očigledno ne. Hvala mnogo što ste bili ovdje danas. Hvala.